Ako vam devojka kaže da veličina nije bitna, laže, jel' tako? Bitna je, ja nikad nisam rekla da nije bitna. Ali u smislu kao nije presudna. Zavisi koliko je mali. Ako je baš pretjero, presudno je. Jadni ljudi, svi mi koji imamo 2cm f u četu za nas. Kod tebe su u našem slučaju ipak pare presudile.